Odlika pravih šampiona. Bio je divan dan i u Silverhatchu je bilo mirno. Svi su se odmarali. Bravo, prijem Krsto. Halo. Gospodin Karburator mi se upravo javio i poručio da automobili počnu sa vežbanjem za trku. Dobro, u redu. Ok, Marša, divno. Hajdemo, društvo. Spremite se, idemo, niste na odmoru. Treba da se razmrdate. Danas ćemo voziti probne krugove. Wow, fantastično! Onda dobro, vidimo se na stazi. Kompjuter uključen. Proveravam uslove za trku. Aha, lepo vreme, suva staza. O, gorivo je pri kraju. Jesi li čuo za probne krugove? Da, malo pre, sa probom ili bez nje, nadam se da ću pobediti. Odavno nisam pobedio Meksija. Ja mogu da ti pokažem neke korisne trikove. Trkamo se! Pa, šta misliš da je potrebno za pobedu? Puno snage! Snaga je samo jedan od faktora. Treba ti veština također. Wow! Wow! Mogu li i ja da pravim takve figure? Možda, ali potrebno je vežbanje. Lala, ostalo mi je malo goriva. Ne smem da potrošim gorivo igrajući se na livadi. Srećno, Rory! Napravit ću srce, baš koji Sisi. Ovo ne valja. Treba mi neko šire mesto. Gotovo je. Zdravo vas dvoje. Gde ste to bili? Izvini što kasnim. Meksi mi nije puštao dok ga celog nisam izglancao. Tipično. Možda misliš da sam za Carolu, ali zaista, ako ima neki posao, uradim ga sama. Smiri se, u redu je. Znaš šta? Daj meni da je sredim. Spremit ću stazu. Ti se odmori. Zaslužuješ, draga. U redu onda. Hvala ti puno. Mislim da hoću. Da, ovo je tako lepo. Zaboravila sam sok. Hajdemo, Zipi. Haha, kakvo prostranstvo! Ura! O ne! Ovo je Maršino čebe za piknik! Biće jako ljuta! Bolje je da se gubim odavde! Ne! Moje čebe! Moji sendviči! Ovo mi liči na Sisino delo. Hajdemo, Zipi. Treba da porazgovaramo sa gospođicom Sisi. Da li se raduješ što ćemo vežbati do Risteru? Srećan si? Sreća? Ja koristim nauku. Bravo, Marša! Zdravo i tebi, mlada gospođice. Vidi šta si uradila sa mojim čebetom. C'est moi? Ali nisam mu se ne približila. Zaista? Videla sam oblik srca na trkačkoj stazi. Nisam to radila ja. Sisi, ako ne želiš da preuzmeš odgovornost za svoje greške, gotovo je. Danas ti zabranjujem da vežbaš. Ali ja nisam kriva. To nisam ja uradila. Šta da radim sad? Svi su me napustili, prijatelji svi. Ovaj svet nije fair, prosto ne shvatam to. Strašno je biti sam, sada ja to znam. Šta se dešava kad izneverete svi drugovi najbliži? To nisam ja uradila, nisam im lagala. Strašno je biti sam, sada ja to znam.
Drifteru, jesi li video Maršu? Da, održala je Sisi dobru lekciju što je uništila piknik. Vidimo se kasnije. O, ne! Ako kažem što se stvarno desilo, Marša će se naljutiti na mene. Ali nije pravedno da Sisi bude okrivljena za moj prestup. O, moram da kažem Marši. Marša, moram nešto da ti kažem. Vidi kakav je nered Sisi napravila. Vi, automobili, znate da ne smete da vozite po travi. Pa to sam i hteo. Čim okrenem leđa, sve krene naopako. Sad, šta si hteo da mi kažeš? Ništa. Ćao. Baš se radujem ovome. O ne, Sisi je stvarno uznemirena. 1, 2, 3, 4, 5, krećite! Hajde, momci, dajte gas! O ne, limenku su ispale gume, opet! Evo, čoveče! Nek si vodi kod Dinkirog ćoška, a sledi ga Drifter. Rory ih sustiže. Hajde, Rory, pokaži im, sine! Kao što Sisi kaže, ne treba samo moć, nego i veština. O, to je bila fantastična vožnja! Gde li je Rory to naučio? Preuzima vodstvo! Rory će pobediti, hajde sine! Stigni na cilj! Hajde, Rory! Napred, tako je! Ti ćeš pobediti! Nije pravedno prema Sisi. Rory je stao! Što li to radi? Što to radi? Da će Meksiju da pobedi! Ja sam pobednik! Rory, šta je bilo? Jesi li dobro? Dobra sam, Marša. Moram nešto da ti kažem. Ja sam pregazio preko tvog ćebeta. Šta se ovdje dešava? O čemu se radi? I zato ja ne treba da se trkam. Neka mi neko kaže šta se dešava. O, Sisi, žao mi je. U redu je, Rory. Opraštam ti. A zbog čega? I ja treba da se izvinim tebi, Sisi. Zato što ti nisam poverovala. Pretpostavljam da sam sada u gadnoj nevolji. Pa, sad priznao si svoju grešku, a ja smatram da je to osobina pravih šampiona. Zato, hajde da vozimo još jedan krug i oboje možete da učestvujete. Ne znam šta se dešava. Molim vas da mi objasnite o čemu se radi. Ništa mi nije jasno. Roriju nije bilo lako da prizna da je pogrešio, ali iskrenost i odgovornost su osobine pravih šampiona. Nećete? Dobro. Ovdje ću da pojedem svoju krofnu. Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.